Dobar dan svima i hvala što ste došli u ovom broju. Vi ste svi čuli u ponedeljak verovatno vest da me je predsednik Srbije predložio u predsedništvo Srpske napredne stranke. To je onako velika čast za mene i za grad Pirot, a to naravno znači da smo se mi pridružili pred ove izbore Srpskoj naprednoj stranci. Ja želim da kažem da sam ovu odluku doneo samostalno, ali ne sam. Sa mnogo prijatelja i sa mnogo ljudi sa kojima sam vršio vlast i radio u poslednjih desetak i više godina sam doneo ovu odluku. I mislim da je ova odluka u ovom trenutku najbolja za grad Pirot. Mi smo dobro radili i čini mi se da smo se dobro razvijali, ali mislim da Pirot zaslužuje i više i bolje i ova kopča sa republičkom vlašću u narednom periodu treba da ubrza razvoj grada Pirota. Ako vam kažem samo evo jedan podatak koji pokazuje kako se Pirot razvijao, a to je da smo mi negde 2010. godine imali prosečnu zaradu od 29.700 dinara u Pirotu, a da sada imamo 54 i više od toga 1000 dinara u 2019. godini, to je povećanje od 84%. Ja se nadam da će u narednih 4 godina Pirot još brže da se razvije i još više da napreduje i da ima još veću prosečnu zaradu uz mnoge infrastrukturalne projekte koje očekujemo. Ovom prilikom takođe pozivam sve pristalice i koalicije za Pirot i Srpske napredne stranke da daju svoj glas na lokalnim i parlamentarnim izborima Srpskoj naprednoj stranci. Očekujem ubedljivu pobedu i očekujem jednu stabilnu većinu i normalno funkcionisanje u periodu 2020-2024. godine. Zahvaljujem se svim dosadašnjim saradnicima, pošto je ovo već prilika da se zahvalimo ljudima, jer ide novi ciklus izbora. I kažem, nadam se da će Pirot da se razvija ne kao do sada, nego još brže i bolje. Nema nikakvog gašenja, ja mislim da sam vam odgovorio. Mi smo pred ove izbore objedinili snage, priključili se Srpskoj naprednoj stranci i sada smo jedan, da kažem, organizam ili jedna organizacija. Šta će biti u budućnosti, o tom potom. Ja ću biti nosilac lokalnih izbora i kandidat za gradonačelnika, a što se tiče parlamentarnih izbora imat ćemo dva kandidata, jedna kandidatkinja je tu, a druga je gospođa Milena Dimitrijević, naš lekar-pedijatar, koji je predlog naš, odnosno koalicije za Pirot, i mislim da je to takođe jedan, ne bih rekao ustupak, nego jedna šansa nova za grad Pirot da ima dva poslanika. Ja se nadam da će postati poslanici i da će doprineti takođe ovoj dobroj saradnji sa republičkim vlastima. Da, odbornička lista je gotova, tako kako smo se otprilike i dogovarali. 50% će dati kandidata koalicije za Pirot, 50% Srpska napredna stranka, mada ćemo sad svi biti na listi Srpske napredne stranke i ja očekujem da tu nema nikakvih nesuglasica, da nema one podele na bivše, sadašnje ili ne znam, neke koji su ranije pristupili, nego će to funkcionisati kao jedna dobra celina. Da li su obe liste poštovale novo pravilo 40% žena? Da, apsolutno, 22 žene će biti na listi od 56 odbornika, to je 40%. Ženska ravnopravnost.